Ovo je AstroPython u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušat ćete o Jupiteru u Ovnu za osobe koje imaju znak ili poznaku Škorpiju, a odnosi se na period od maja 2022. godine do maja 2023. godine sa prekidom u periodu od 29. oktobra do 20. decembra 2022. godine. Jupiter u Ovnu vama daje pre svega dobro zdravlje, pa kakav god zdravstveni problem da imate u ovom periodu, na kraju će se sve dobro završiti po vama. Neki od vas sa lakoćom će se zaposliti, a važi i za one koji su već zaposleni. Na poslu ćete biti poštovani i finansijski dobro nagrađeni. Uglavnom ćete imati mir, zadovoljstvo i harmoniju na poslu i sve u vezi sa poslom, kao i pomoć od podređenih od kojih ćete imati pomoć i koristi. Znači, neki će dobiti posao, neki unapređenje na poslu, povišicu plate, bolje uslove rada ili proširenje već postojećeg posla. Za one mlađe, pošto je njihov posao da uče, to znači da ćete imati uspeh u školi. Inače, možda ćete uvesti i neke novine u svakodnevnoj rutini, i što se tiče ishrane, oblačenja, urednosti u kući, kao i na poslu, vašem poslovanju i načinu rada. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i konsultacije možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.